Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. O njima se mnogo pričalo i pisalo da li su u vezi ili ne, a ona je sada odgovorila na neka sočna pitanja. Trenutno igrate Narin u veoma popularnoj sapunici Zakletva. Kakve komentare dobijate od gledalaca? Nikada nisam dobila ni jedan loš komentar. Svi su veoma zadovoljni serijom. Mnogi vas poistovećuju sa Narin. Imali sličnosti među vama? Da, donekle smo slične. Obe smo žene koje stoje na svojim nogama, svesne smo i milosrdne. Kod mene je to nekada toliko izraženo da dozvoljavam da budem povređena. Ipak trudim se da to promenim. Pred kamerama imate odličnu hemiju sa kolegom Janom Berelom, koji igra Kemala. A kakva je situacija kada se kamere ugase? Da li se lepo slažete? Iako će zvučati kao kliše, svi se na setu mnogo smejemo. Ponekad se smehom borimo protiv iscrpljenosti. Ipak, svi smo međusobno kompatibilni, nijedan član ekipe nije mrzovoljan. Sa Janom se odlično slaže, među nama postoji harmonija. Pažljivo radimo kako bismo dočarali emocije. Kad se kamere ugase, imamo prijateljski odnos i nisam ugrejala krevet. Među nama nikada nije bilo nikakvih problema. Na set dolazimo nasmejani i zabavljamo se dok snimamo, rekla je prelepa Narin.